Ćao, ja sam Matica kanal Srpski Gamer i ljudi danas ću vam pokazati sajt gdje ja skidam igrice, skidam neke filmove da gledam i da igram. Za slabije igre, ali ima tu mnogi i jače. Pa hajde da počnemo od filmova. Tu imate različite filmove koje ja mislim izlaze u bioskopu. Da vidimo neki Job to Space 3D. Da, bio sam upravo, ja mislim da izlazi u bioskopu. Da, a ovdje imate različite ovo vam skida 525 MB, ovdje imate različite kategorije. Onda da hoćete od ne znam ja 1,25 GB, ne znam ja stvarno. Da pređemo na igre. Kao što vidite, igre imate za Xbox, za PC, za software PC, za ovo Games PC RIP, ne znam ni ja, evo Games PC trojka, ajde ukucamo na primjer da vidimo neki GTA 5, izlazi nam 2, ovo je GTA 4, ovo je GTA 5. Evo, tako izgleda. I sad im ovdje koliko size, koliko će da vam skine zauzima prostor, kategorija, Games PC i USA. Ovo je, kako se zove igrica, da. To je ovo je, ne znam ja. Šta još, da, imam muzika. Sad ja nisam baš skida neke muziku, ali imam dosta. I sad ne znam da li su to, da li ima i neke srpska muzika. To, boga mi, to nisam video. A šta još ima? Ne znam šta još ima i da vidimo ovo završno. Kao neki možda horor, ne znam. Ajde da vidimo ovaj Bloody ajde, ovo je krvavi sport. Ovo. Da vidimo. Dobar je film. Ali da vidim da baš evo ima. Imate različite kategorije. Ovo je na primjer 10 GB. Ovo može isto da posluži. Da vidim da li ima manje od 1,. Evo ima ovo. Super, može. Idemo na Games. Evo ovdje isto mali filmovi koji su izašli u bioskop. Ne znam, neki Kel, evo ga, ovo je crtani, da. Kung Fu Panda 3, Kolonida, Iski, i sve ovo American. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidjelo. Ostavite like, subscribeujte se na moj kanal i poz!